Pretposlednji radni dan u nedelji obeležit će povremeni kratkotrajni pljuskovi. Hladan vazduh zahvatio je veći deo Evrope, a u Srbiji će dodatno spustiti jutarnju temperaturu na samo 2 stepena. Evo detaljnije vremenske prognoze. U Vranju u četvrtak jutro hladno, tokom dana pretežno oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura 4 stepena, najviša dnevna 14 stepeni. Slično vreme očekuje se u mestima Pčinjskog okruga. Četvrtak će obeležiti oblačno vreme sa padavinama, najviša dnevna temperatura 14 stepeni. Temperatura do 15 stepeni tokom sutrašnjeg dana biće u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, za koji stepen niže biće u Bosilegradu i temperatura će se kretati do 12 stepeni, dok će u Surdulici, Vladičinom Hanu, Trgovištu i Preševu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 11 stepeni. U svim krajevima naše zemlje jutro hladno, tokom dana promenljivo i svežu smenu sunčanih i oblačnih intervala, a ponegde se očekuje kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren severni i severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 8, najviša od 14 do 18 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana najviša dnevna temperatura kretiće se do 16 stepeni, isto toliko bit će i u Nišu, za stepen niže bit će u Novom Sadu i temperatura će ići do 15 stepeni, dok će u Kragujevcu biti nešto svežije sa najvišom dnevnom temperaturom do 12 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobe sa srčanim i disanim problemima mogu osetiti izvesne tegobe. Promenljivo raspoloženje i poremećaj sna su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Pratili ste vremensku prognozu. Do sledećeg viđenja. Prijatno!